Zorica suze preplavile zadrugu. Mensur završio u zatvoru, car mu spremio paklenu osvetu, udarit će na Milicu. Tokom emisije nominacije došlo je do žestokog okršaja između Mensura Ajdarpašića i Filipa Cara. Među njima već neko vreme vlada netrpeljivost, a sada je tenzija dostigla vrhunac. Njih dvojica su se čašćavali uvredama, a zatim i nasrnuli jedan na drugog. Gađali su se flašama i cigaretama, dok ih je obezbeđenje držalo kako ne bi došlo do udaraca. Mensur je završio u zatvoru nakon okršaja, a Milica Veselinović je odmah otrčala do kapije i na sav glas ga dozivala, ljubavi, što Bože, što, vikala je Milica, dok se gušila u suzama. Dok je Milica plakla i dozivala Mensura, Filip Car je za to vreme u kući kovao plan za osvetu, ima da odem tamo do kapije i da kažem Mensuru da ću ja čuvati Milicu večeras, rekao je car. Za najnovije vesti iz realitija estrade kliknite subscribe, like i zvonce. Svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.